Smatraš li mi ona da je tvoj otac duševno zdrav? Ja održavam kalkanski krug koliko mogu, ali mislim da više ne može da zadrži Zabran. Ti se nisi nikad zapitao, a gde ti ljudi stvarno odam? Zabran traži čuvarku. Čuvaj se, sine moj, ubite tata. Bes, mrak i Zabran su te pojeli. Ja neću više da se pravdam, nikom. Znaš koga treba da pogledam u oči? Treba imati strpljenja. Bolje ti je da pričaš sa mnom. Zbog tvojeg kukavičluka, Petar je ostao zarobljen ovde u domu. Reko sam dosta! Potrebna si ovde. Samo ti možeš da mi pomogneš. Uzi oca za ruku i vodi ga za Beograd.